Gospodine Petroviću, danas je završena ova manifestacija, vi čekate, počne trening, priprema se sala. Ja ću vam kažati jedan detalj koji mi je pao na um dok sam dolazio ovde. Ja sećam onog vremena kada je Pirot igrao protiv Mladosti Zemuna, sećam se nekog Bizijaka i tako dalje, nekih igrača koji su tada igrali. To je bilo neko lepo vreme za pirotsku košarku, samim tim da je Pirot počeo ponovo da igra sa tim timovima, rekao bih da se vratila ili da se vraća ta atmosfera, tako da, eto, prijatno nam je kad konstatujemo gde sve igrate i ko su vam protivnici. E sad, kako ćemo sa njima, o tome ćete vi. Pa dobro, ekipa Mladosti Zemuna sigurno jedna od boljih ekipa u ligi i sigurno možda čak i najbolja ekipa s kojom smo do sada igrali. Ekipa koja je posle stvarno iznenađujućeg poraza u prvom kolu kod kuće dobila 3 utakmice, 2 na strani. Ekipa koja ima tu osnovu, koja već godinama igra zajedno, ono što treneri vole da imaju 1-3-5. Čelebić, Banjanin i Vuković, potpunjena sa još par igračića koji vrlo korektno odrađuju posao i odlično igraju i imaju trenera koji odlično radi svoj posao, koji je tamo već dugi niz godina, što mlađi selekcija, 3 godine već vodi klub u B ligi i oni su one prve godine kad su ušli u B ligu, malte ne bili na pragu ulaska u A ligu. Uglavnom je to, kažem, gro tima, ta 3 igrača, neki su malo promenili, to su odlični igračići, igrali su solidno, dobili su Šapcu relativno lagano, da kažem lakše nego mi, dobili su Zrenjanina, koga smo mi izgubili, i dobili su utakmicu u Čačku, koji, eto, vidite, iznenadio sada i Aleksinca prošlo kolo. Izgubili su tu prvu utakmicu od Inđe, ali mislim da je to, ono, da kažem, prokletstvo prvog kola, da je to stvarno i prvorazredno iznenađenje, pogotovo što Inđe je posle toga izgubila sve 3 utakmice. Znači, očekuje se jedna teška utakmica protiv jednog ozbiljnog protivnika, ali mi sigurno imamo svoje neke kvalitete, imamo neke svoje šanse, pokušat ćemo da sakrijemo sve svoje nedostatke i da jednostavno se upustimo jednu borbu s njima prsa u prsa, pa ko bude bolje neka pobedi. Kakva je situacija? Vi čekate da se tim kompletira što se tiče povređenih? Pa uglavnom je sad ok, Pendić je u punom trenažnom procesu, trebaće mu sigurno vremena da uđe u formu, ali sigurno smo dobili još jednog igrača u rotaciji, sigurno ćemo ga iskoristiti u narednom periodu. Dosta toga ste mi rekli o Mladosti Zemuna. Kako bi otprilike trebalo, kako ćemo taktiku, na koji način ćemo pokušati da odgovorimo njihovim kvalitetima? Pa trebali bi da u napadu se brzo kreće lopta, da koristimo te njihove, da kažem, slabosti koje proizilaze iz jedne dobre odbrane, ako napad je ne čita kako treba. Znači, ukoliko napad ne odgovori kako treba na tu odbranu koju oni igraju, mogu da budu vrlo neprijatni i može da izgleda da ta odbrana odlična. Ako li se spremimo dobro i ispoštujemo ono što dogovorimo da bi rešili tu njihovu odbranu, mislim da možemo da im pariramo. Mislim da će najveći problem biti igra u odbrani. Jer evidentno da imamo problem igre u odbrani, evidentno da imamo problem igre 1-1. To je jednostavno individualna karakteristika ovih igrača. Pokušamo da sakrijemo kroz neke druge vidove odbrane, ali oni dosta dobro napadaju igrače 1-1 i to sistemski i rade. Ukoliko to budemo rešili, mislim da smo na pola puta do dobrog rezultata.